Dragi partizanovci, dobar dan i dobrodošli u novu epizodu emisije Deca Partizana. Naši pioniri i mlađi pioniri se uveliko spremaju za ono što ih čeka u sezoni koja je pred nama, a neke od njih ćemo vam danas i predstaviti. Kad sam se rodio, za tebe samo znam, tebi sam se zakleo da nećeš biti sam. Pobede i porazi, u bolu i u radosti, grobari smo tvoji ostali. Partizane, ti si sve što mene pokreće, veran leđa ti ne okreće, dok za tebe borim se. Naši pioniri su upravo završili sa treningom, a naša dva igrača će vam se sada predstaviti. Ja sam Pale Raković, igram na poziciji levog beka. A ti? Ja sam Mihajlo Popović, igram na poziciji centralnog beka. Kad si došao u Partizan i gde si trenirao pre toga? Prve korake sam napravio u fudbalskom klubu Kordun iz Ljajićeva, a u Partizan igram već dve godine. A ko ti je bio prvi trener ovde? Zoran Kraljević. Kada si ti došao u Partizan? Moje prve korake sam napravio u školici fudbala Prima Fortuna, a došao sam u Partizan pre dve godine i prvi trener mi je bio Zoran Kraljević. Mihajlo, s obzirom na to da nisi iz Beograda, da li ti je bilo teško kada si došao ovde? Pa, bilo mi je teško. Najteže mi je palo to odvajanje od porodice. A ko ti je bio najveća podrška u tim momentima? Moj tata. Koja ti je najdraža utakmica od kad si u Partizanu? Najdraža utakmica mi je bila u Atini, igrali smo protiv Zenita i dobili smo finale 2-1. A tebi? Po meni je u finalu protiv Zvezde, kad smo bili u Kopru, pobedili smo ih 2-1 i osvojili smo turnir. Šta te čini najsrećnijim u omladinskoj školi? Najsrećnijim me čini trenzi i utakmice, ali najviše volim što treniram u školi kakva je Partizanova. A tebe? Pa isto, najviše me čudim srećnim trenzi i utakmice. A kada imaš neki problem, da li se obratiš treneru? Pa obratim se treneru jer njega ne gledam samo trenera, nego kao i roditelja i najbolji prijatelj, takav je on stav napravio prema nama i imam stvarno poverenje u njega. Imam poverenje u trenera i obratim se čak i ako nije vezan za fudbal. I za kraj da čujemo koja želja želite da vam se ostvari recimo za 3 godine. Za 3 godine voleo bih da budem u prvom timu i da se pokažem što bolje. A ti? Moja najveća želja kao i svakim igraču da što pre dođem do prvog tima. Neka sada ova pesma nebo prolomi. Neka probude se duhovi, samo jedno želim ja, da nam plamen večnost ja, ne za uvek živi Partizan. Ne praštamo nikome ko zlo ti učini, s tobom uvek ostali smo mi, kroz sve teške godine. Kako biste vi predstavili ovu generaciju koju sada trenirate? To je generacija pionira 2009. godište, jedna jako talentovana grupa dečaka sa veoma velikim potencijalom i nadam se da će veliki broj njih da zaigra za prvi tim Partizana. Ima nekoliko kurioziteta što se tiče ove generacije, vrlo je specifična. Ja sam sa njima, evo sad ulazim u 5. godinu, to je takođe period koji je 4 godine sam bio sa njim u bazi i sada po prvi put iz tog perioda baze, odnosno bazičnog fudbala, prelazimo na teleoptik, to je razvojni deo našeg programa i ja kao trener iz bazičnog dela prelazim po prvi put sa generacijom taj razvojni. Takođe specifična generacija po tome što su uglavnom beogradska deca, mahom, što inače nije bio nije bila ranije praksa, dosta dečaka imamo iz Beograda, što je pokazalo se kao dobro. Specifično je, takođe bih generaciju predstavio da imamo u ovoj godini jednog dečaka koji nije bio odličan, što se tiče škole, takođe je to veoma zanimljivo i specifično, a samim tim kad kažem te dve stvari, onda mogu i da kažem da je reč o jednoj izuzetno talentovanoj, odgovornoj generaciji, i sa velikim potencijalom za budućnost. A u kom smislu se pokazalo kao dobro to što je većina deci iz Beograda? Pa, oni su non-stop na trenzima. To je u stvari ključ svega. Dečaci koji dolaze sa strane ne mogu da imaju toliki broj treninga zajedničkih sa generacijom, a skup dečaka toliko talentovanih svakodnevno, oni podižu svoj kvalitet i treninga, intenziteta i mnogo brže napreduju nego dečaci koji dolaze jednom nedeljno. Nažalost, to je tako, još uvek nemamo model internata odmah da dođu, dok su još u osnovnoj školi, nego posle osnovne škole mogu tada nam dolaze dečaci sa strane da žive ovde i onda se ulaze u taj trenažni proces svakodnevnog treniranja s Partizanom i mnogo brže napreduju. A ovi dečaci imaju tu mogućnost da od
prvog dana od kad su Partizanu, svaki dan su na stadionu, na treninzima i sigurno brže napreduju. A šta vam je najvažnije da ih naučite u tom uzrastu? Pa u ovom uzrastu je najbitnija ta, da kažemo, elementarna tehnika, znači prijemi svim delovima stopala, udarci po lopti, vođenja lopte, driblinzi, naravno sve to da bude primenjivo u igre, znači da bude u nekom kretanju, da ne bude u mestu, znači podižemo to na ono što se kaže da jedan stepenik više, da bude na malo većem nivou od klasične obuke. Ja bih izdvojio jedan možda moment, a to je samo razumevanje igre. Mislim da je to ključno u ovom uzrastu i to je neki detalj koji ja uvek imam viziju jednu da napravimo toga da oni fudbal razumeju kao igru, kao nadmudrivanje sa protivnikom, da iskažu svoj talenat u igri. Oni su svi dovedeni sa određenim kvalitetima i talentom, ali nekad se to ne može razviti ako ne razumeš igru, fudbal kao igru u smislu nadmetanja sa protivnikom, onda dolazi do nekog limitiranja. Mislim da je to granica koja je neprelazna kada dođeš na taj nivo, da se igraš u maksimalnom intenzitetu, odgovornošću, a ti i dalje se osjećaš fudbal kao igru. Mislim da je to vrhunac koji oni mogu da dostignu. I to je moj jedan od ciljeva, da tako rano to postignu. Koliko je važno mladim igračima preneti osjećaj odgovornosti? Pa ta karakteristika je jako bitna, pogotovo u fudbalu, jer ovo nije individualni sport, nego grupni, i ono što ti radiš na terenu utiče i na ostale tvoje saigrače. Tako da je odgovornost jedna od glavnih karakteristika koje igrač mora da poseduje, posebno igrač koji igra u Partizanu. Koliko je važno mladim igračima preneti osjećaj odgovornosti? Pa da, to je sigurno jako važno. S tim što Partizanova deca samim dolaskom, oni osjećaju teret grba, osjećaju teret velikog kluba. Iako mi ne potenciramo na rezultatu u tom uzrastu, jednostavno se to nameće samo od sebe. Oni su željni dokazivanja, stalno je konkurencija velika, non stop su deca na probi, konstantno je dokazivanje i naravno da je intenzitet, odgovornost u samoj igri, u svemu, kod njih uvek i od malena na visokom nivou. Razgovarate li sa njima i o njihovim problemima? Imaju li slobodu da vam se obrate i onda kada ih muči nešto van omladinske škole? Naravno, trudimo se da im pomognemo, oni su sada u toj, da kažemo, senzitivnoj fazi gde imaju dosta problema i van fudbala u školi, ne znam, i kod kuće sa roditeljima, tako da trudimo se da i te neke stvari pomognemo koliko možemo, naravno uvek smo tu za njih da im pomognemo. Da, ja sam dugo sa njima, to sam rekao i na početku, evo sad će peta godina. Gotovo da smo se srodili jedni sa drugim. Oni poznaju i mene, i poznaju moj mentalitet i karakter, osjećaju moju energiju, moje osjećanja i tako i ja njihov. Dovoljno je da se vidimo pre treninga pola sata i sve nam je jasno ko ima probleme, kakvi su to problemi. Oni su sad u predpubertetskoj i pubertetskoj fazi kad se stide da iznose stvari javno. Ali nas sam uvek možemo popričati i oni znaju da sam ja uvek u svakom momentu i svi momci koji rade sa mnom, moji asistenti, su uvek za njih i to je još jedna naša snaga, porodica Partizana, gde uvek znaju da će sve što se desi uvek biti rešeno. Da li je to među nama ili ćemo na grupnom nivou rešavati, mislim da oni to znaju da je to tako. A kada ne igraju dobro, kako im to saopštite? Da li im i na koji način kažete da je bilo loše? Da. To je jednostavno, mi imamo neki svoj izgrađeni jezik komunikacije unutar grupe. Mi smo gotovo jedna, kako bih rekao, kao jedna država u funkcionišemo. Postoje svi parametri u tome. Mi imamo jezik na kom komuniciramo, osjećanja, tako da poznaju jako dobro pravila i ponašanja, znači prosto jedna grupa koja tako funkcioniše i oni vrlo jasno znaju svoje principe u igri, svoje zadatke u igri. I onog trenutka kad pogreše, vrlo često nam se desi da na samoj utakmici kad pogreše podignu ruku i daju mi do znanja da su svesni greške koje su postavili, su zadaci vrlo precizno i jasno definisani kod njih i nema razloga, oni odmah znaju gde je bila greška i o tome se otvoreno razgovara, to se ne krije, na trenzima se greške apostrofiraju, ispravljaju i to je jedini put da uspemo. Ne krijemo stvari po tepih, otvoreno pričamo o greškama, nekad i tenzija, kada je prosto situacija takva nalaže situacija da se ponavljaju učestale stvari,
odsutnost u tom pubertetskom uzrastu je česta, oni slušaju, ali ne čuju ponekada, tako da nekad ponoviti više puta je prosto normalno u tom uzrastu. Pa dobro, to sve zavisi sad od momenta i od protivnika. Nekad neke stvari ne funkcionišu, prosto im ne ide, jednostavno im nije dan, ali ako se trude, ako daju sve od sebe, i mi to vidimo, naravno da im ukažemo na greške, to je naš posao, da im kažemo gde greše i gde trebaju da budu bolji, ali svakako se trudim da to bude na neki, onako, hajde kažemo, normalniji način, da ne budem preterano grub prema njima u ovom momentu, zato što su oni još uvek dečaci koji stasavaju i od njih se mnogo očekuje i treba to negde kanalisati na pravi način, da ne budu pod još većim pritiskom nego što jesu, jer samo igranje za Partizan, svi znamo da je i najlepše i najteže, tako da trudimo se da im olakšamo te neke stvari. Ja sam Filip Božić. Ja sam Vasilije Đoranović. Ja sam Filip Lazović. Ja sam Stefan Gavrilović. Igram na poziciji zadnjeg veznog. Igram na poziciji polu špica. Igram na poziciji levog krila. Igram na poziciji levog beka i štopera. Moj fudbalski idol je Saša Ilić. Moj fudbalski idol iz Partizana je Leonardo. Moj idol je Saša Ilić. Moj fudbalski idol je Strahinja Pavlović koji je igrao za Partizan. A u Evropi najviše volim Žaka Kansela zato što ide mnogo napred, a igra na mojoj poziciji. Moje fudbalske želje je da zaigram za prvi tim Partizana. Moje fudbalske želje je da zaigram za prvi tim Partizana. Moja fudbalska želja je da zaigram u prvom timu Partizana. Moje fudbalske želje su da zaigram za Partizan i onda da odem u Barcelonu. Sećate li se kakvi ste vi bili u tim godinama? Da li u nekome od njih vidite možda sebe? A teško je sad uporediti moju generaciju i naše odrastanje sa ovom danas. Jednostavno mi smo bili samo fokusirani na fudbal, to je bila jedina zabava i igra koju si imao, tako da oni su danas okupirani sa mnogo više stvari, bombardovani su sa svih strana, tako da je onako, nije im lako. Ne mogu da kažem, ima dosta upliva sa više strana i teško im je da oni to kanališu. Ne mogu da uporedim te dve stvari, jednostavno nije isto vreme u kome odrastaju oni i u kojem smo bili mi. To je prosto nemerljivo, niti smo mi bili bolji kao mlađi, niti su oni, to je prosto nemerljivo. Oni su jedna generacija sada nova, ta moderna i mi se moramo prilagođavati njima. To je moj način razmišljanja i filozofije. Prosto ne želim da nametnem standarde koje sam ja odrastao, iako smatram da su to ispravni standardi, da smo se mi mnogo više igrali, ali prosto njima je život ovakav naneo, neke stvari nametnuo, neke stvari koje se oni ni ne pitaju. Malo slobodnog vremena imaju, malo se druže privatno, malo se igraju, uglavnom su tu obaveze oko škole, oko putovanja. Tako da ne mogu da merim po tom principu, mogu da prepoznam karakterne osobine kod nekih dečaka koje su slične nama i našoj generaciji kako smo odrastali. Karakterne osobine da, ali njihov intelekt je izuzetno visok na ovom nivou, a opet im je telo i fizičke predispozicije znatno slabije u odnosu na nas kako smo mi odrastali, ali prosto je to tako, mi smo svesni toga i postavljamo se u odnosu na njih, a ne nas u odnosu
na njih, nego njih u odnosu na nas, tako se postavlja. A koje su to karakterne osobine, na primjer? Pa eto, to je ta jedna odgovornost. Jedna odgovornost mogu da prepoznam i jedno kućno vaspitanje, odnosno kod nas je to već bilo možda sistemsko vaspitanje, gde smo poštovali starije, gde smo znali red i rad, da se to izuzetno cenilo i vrednovalo. To se sada gubi u ovom novom modernom dobu, gde se stari ne poštuju, gde to prosto je tako. Ali ja prepoznajem kod dece koja dolaze nova da imaju te osobine odgovornosti, hrabrosti, poštovanja i tako. To i mi izgrađujemo drugima koji ne donesu se od kuće, mi to prosto ovde nametnemo kao porodica, kao jedna država, prosto Partizan jedna familija i to znaju se standardni principi, oni to jako dobro znaju, poštuju i to je to. Koji vam je bio najveći izazov otkad ste trener u Partizanovoj omladinskoj školi? Pa izazov najveći je kod mene bio taj da to su dečaci, u Partizanu su dečaci selektirani sa vrhunskim predispozicijama, što fizičkim, što tehničkim. E sada, to je skup izuzetno talentovanih dečaka i karakternih osoba koje ne trpe bolje kod sebe, koji ne trpe poraze. I onda je to uklopiti u jedan tim, a tim sačinjava 25 igrača, a na teren izlazi 11 igrača. E sada, uklopiti to, da oni to poštuju jedni i druge, da se vole, da nemamo tenziju i mogu stvarno da se pohvalim da imam izvanrednu atmosferu u timu. Često se dešava da posle utakmice spavaju jedni kod drugih, momci koji su malo dalje, oni dođu kod njih, prespavaju, oni ih sačekaju, dosta vremena provode zajedno i mislim da je to možda najveći izazov bio da napravim jednu homogenu grupu koja poštuje jedne druge, koji na treninzima rade maksimalno, ne tolerišu, naravno daju sve od sebe, ali poštuju kolegu po svim principima i osnovama. Rad u Partizanu je izazov sam po sebi i svaki dan je novo dokazivanje kako nas trenera, tako i tih dečaka koje treniramo, tako da je da kažemo da je fudbalski klub Partizan izazov za sve nas. A koji vam je najveći uspeh koji ste postigli sa nekom selekcijom Partizana? Pa bio, ajde, mogu da kažem da sam nekim delom doprineo kadetskoj selekciji da osvoji titulu. Prošle sezone bio sam sa njima u prvom delu sezone pre nego što sam preuzeo mlađe pionire. Na svakako turnir u Firenci koji smo igrali isto sa kadetskom selekcijom 2006, gde smo na jedan dominantan način osvojili taj turnir. Upravo smo prošle godine, nećemo se vraćati nešto daleko, mi smo prošle godine sa ovom generacijom, takođe jedan kuriozitet za ovaj tim, mi smo u generaciji napravili dva tima i takmičili se u dve lige. Jedna liga je bila godište naših vršnjaka, prva liga Petlića, i tu smo u prvoj polusezoni ostvarili rezultat 11 utakmica, 11 pobjeda bez primljenog gola. Druga grupa igrala sa starijim dečacima od sebe, odigrali su u polusezoni 15 mečeva, 15 pobjeda bez primljenog gola. To je bilo fenomenalno, ovako rezultatski gledano, to je fenomenalno, ali naravno oni su to u igri takođe pokazali visok nivo i tehnike i taktike i na kraju je sezona završena sa dve titule, kako oni to vole da zovu, mi to više zovemo prva mesta, ali oni vole da osvajaju titule i mi to podržavamo jer će ih to čekati u budućnosti, Partizan juri uvek titule, tako da su oni u ovoj godini osvojili dve titule. Koji najčešće savet dajete igračima? Pa, uglavnom pokušavam da im objasnim na način na koji treniraju, da će tako i da igraju. Znači, ne može da se desi da si na treningu 30 ili 40% i da misliš da ćeš utakmicu da odigraš 100% i da ćeš biti na nekom nivou koji ovaj klub zahteva od tebe. To je jako teško. Znači, svaki trening i svaka utakmica mora da bude u maksimalnom naporu, tako jednostavno treniraš i sebe, da uvek budeš na svom maksimumu, da daš sve od sebe, da se trudiš kako na treningu, to jest na treningu, da bi taj način treniranja i igre preneo na utakmicu, da bi sebi olakšao samu utakmicu. Pa vratio bih se na ono, da kažem, da koliko god mogu da zadrže i da shvate fudbal kao igru, To će ih sigurno odvesti na najviši nivo tih fudbalskih selektiranja i timova,
i kada su odrasli i vrhunski, taj kvalitet donosi tu jednu improvizaciju, jednu maštu koju oni ne smeju da izgube. Voleo bih da ne izgube tu vrcavost u igri, tu maštu koju oni sada nose, pokušavaju nešto što možda u ovom nekom momentu sa strane gledano nije izvodljivo, ali ja to volim, negujem i voleo bih to da sačuvaju. Eto. Deca danas sve manje vremena provode napolju sa drugarima. Retko ćemo videti igranje sa loptom na ulici ili u parku, a fizička aktivnost je neophodna za pravilan rast i razvoj. Baš zbog toga mlađi pioniri fudbalskog kluba Partizan žele da na neki način aktiviraju naše mlade gledaoce, te su im zadali fudbalske izazove sa loptom koje možete uraditi sa svojim drugarima i poslati nam na profil Omladinske škole, a mi ćemo podeliti i poslati nekim od vas i poklon. Neka sada ova pesma nebo prolomi, neka probude se duhovi. Samo jedno želim ja, da nam pamet večno sja, nek za uvek živi Partizan. Ne prašamo nikome ko zlo ti učini, s tobom uvek ostali smo mi. Kroz se teške godine, vera nam ne umire, vraćaju se dani pobjede. O Partizan, ole, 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 o Partizan, ole, ole, ole. Za nas nema prepreke, jer si nam na svetu sve, Partizane, ludo volim te. Napred Partizan! Bliži nam se početak fudbalske sezone za mlađe selekcije, a naši kadeti i omladinci se uveliko pripremaju za izazove koji ih očekuju. Generacija koja je rođena 2006. godine priključena je godinu dana starijem timu, a kako su se oni uklopili, otkriva nam trener omladinske selekcije Nenad Stojaković. Iako su se spojile nove dve generacije u mladincima Partizana, to su dečaci koji su jako dugo u Partizanu i međusobno se poznaju. Ono što je najvažnija stvar, da smo se negde naslonili na stil i način fudbala koji su oni gajili prošle godine sa njihovim trenerom, tako da samim tim je i nama sada ovde mnogo lakše da se svi adaptiramo jedni na druge kad je fudbal u pitanju. Na Zlatiboru se pored omladinaca pripremaju i kadeti, igrači rođeni 2007. godine. Njih će u sezoni koja je pred nama sa klupe voditi Đorđe Ćetković, a ovo nije prvi put da će ova generacija biti pod njegovom komandom, tako da to što ih trener već poznaje u mnogome olakšalo trenažni proces. I omladinci i kadeti su imali nekoliko kontrolnih utakmica, a evo kako su se snašli. Mogu da kažem da sam jako zadovoljan zalaganjem dječaka, radom prije svega i odigranim utakmicama koje smo do sada imali tri. Tačnije, prvu utakmicu protiv Prodarca odigrali smo u kombinovanom sastavu gdje nam rezultat nije bio prioritet, poraženi smo 4-2, ali smo protiv Crne Gore odigrali jednu jako, jako dobru utakmicu protiv reprezentacije Crne Gore koja je bila jako kvalitetna, ali smo tu namjestili sve da bude onako kako mi želimo. Pobjedili smo utakmicu 3-0, imali smo posjed, imali smo šansi jako puno, gdje opet se vidio neki umor u toj nekoj posljednjoj zoni, u zoni završnice, ali u svakom slučaju mogu da budem zadovoljan. Tako da smo posle dva dana odigrali i još jednu utakmicu sa ekipom Budve iz Crne Gore, koja je bila jako dobar protivnik. U prvom poluvremenu bilo je 1-1, gdje smo opet u tom nekom prvom poluvremenu izveli ekipu koja nije igrala protiv Crne Gore, pa su dječaci pokazali da mora mnogo više da se zalažu, mnogo više da rade da bi došli u taj neki idealni tim koji je protiv Budve u drugom poluvremenu ušao, preokrenuo rezultat, tad smo pobjedili 4-1, ali opet kažem, bilo je jako dobro, detalji su prioritet. Nije u ovom trenažnom procesu i ovom periodu priprema toliko bitan rezultat koliko su bitni detalji koje tražimo i koji će biti zahtjev u narednom šampionatu. Evo, upravo sada smo završili posljednju proveru od tri koje smo imali na Zlatiboru.
igrali smo protiv BSK Belo Brdo, to je inače hrvatski drugoligaš, inače poznat po tome što je u 16. finala Kupa Hrvatske prošle godine izbacio Rijeku. Tako da igrali smo nerešeno 1-1 i ceo koncept negde kad su pripreme utakmice u pitanju se zasnije na tome da igramo sa ekipama, sa seniorima, sa protivcima i da negde na neki način pokušamo da ovim dečacima da im omogućimo da vide i osete intenzitet jačeg takmičenja. Pre toga smo imali jedno vruće gostovanje u Priboju protiv FAP-a, kad kažem vruće gostovanje, svi ljubitelji fudbala znaju šta to znači. Izgubili smo tu utakmicu 2-1, ali opet možemo i tekako da budemo zadovoljni. Prvi dan kad smo došli na Zlatibor, igrali smo sa prvim timom Zlatibora, koji se praktično do juče takmičio u drugoj, to jest u prvoj ligi Srbije, i ta utakmica je završena nerešeno 1-1. Opet kad podvučemo crtu, suština je da pored naravno rezultata koji je jako važan za ove dečake i za sve nas, da negde uspevamo da sve ono što treniramo negde i sprovodimo na terenu. Toliko za ovu epizodu emisije Deca Partizana, a mi se vidimo i sledeće nedelje.